Nataša Bekvalac u Plazi, pričamo o šopingu. Šta je za tebe prava šoping avantura? Bez obzira što vidim strašan entuzijazam na vašem licu, jer vam ja delujem verovatno kao osoba sa kojom ćete fenomenalno ćaskati o ovoj temi, ja sam verovatno poslednja koju biste izabrali da znate istinu o meni, a to je da je šoping za mene nešto što je najdosadnije, nešto što nikada ne radim i što je poslednje što bih izabrala kao avanturu. Da. Šta voliš da kupuješ haljine? Čuli smo da su tvoj fetiš štikle. Pa ne mogu da se sad pohvaliti ovima, zato što kad radim, uglavnom su to štikle koje su mi jako udobne i koje su ishabane, to su radne štikle, jer teško je na 12-ici izdržati 2 sata, naravno. Mislim da sa dobrom torbom i sa dobrim cipelama žena uvek može da izgleda kao milion dolara, da ove propratne stvari kao što su, u zavisnosti od situacije naravno, da li je to haljina, da li je to neka majčica sa dobrim džinsom ili bilo šta drugo, uz dobru liniju koja je neophodna naravno za svaku ženu, da bismo izgledali dobro ono što je manje važno, ali cipela svakako i dobra torba kao impera. O, da li je u krevetu luda ko ja i da li omiljeni brendovi, gde kupuješ cipele i torbe i koliko si najviše novca potrošila na jedan par cipela ili na jednu torbu? Ja sam jako racionalna po tom pitanju i uvek, mislim, verovatno se prioriteti menjaju kad rodite dete. I onda kad kažem ako za cipelu treba da dam 1000 eura, mislim, to je pobogu jedna četvrtina godine školovanja mog deteta, 4 meseca školovanja mog deteta, osnovne škole. I onda kad to tako presaberem, osjećam se kao totalno bezvezna mama i imam grižu savesti užasno, ali svakako da sebi priuštim. Mislim da se ne bavim ovim poslom, da nikad to ne bih radila, jer nisam neko ko generalno vidi lepotu u stvarima. Ja novac trošim na druge stvari i druge stvari me čine srećnom, ali ovo smatram kao nekom uniformom koja je neophodna za moj rad. Dobro, koje su to druge stvari na koje trošiš novac? Kola, stanovi? Ne, Nikola, to sam prevazišla sa 20-a godina, ono kao kada gledaš koja je boja, koja je marka i kakve su ti felne, mislim, to sam nekako stvarno izgorela već tada. Putovanja su nešto na što trošim basnoslovne sume novca i uglavnom vodim svoje prijatelje sa mnom, tako da je to puta 4 recimo. Mnogo putujem, što poslom, a čim imam par dana slobodno, da li sa svojom ćerkom ili sa sestrom ili sa prijateljima, odputujem negde, jer mislim da stvarno putovanja su nešto što nas čini bogatim ljudima. Dobro, za kraj, reci našim gledalcima, koji je omiljeni brend garderobe po tebi, tvoj, i omiljena destinacija za putovanje? Omiljena destinacija je kao i stopa, ću vam reći, Ibica, kad je leto u pitanju. A brend, verovatno ću razočarati mnoge ove devojke, ali Zara je brend koji ja najviše volim. Zašto? Zato što moda se menja koliko i otprilike njihov kvalitet, ajde da tako kažem. A ukoliko kupim neku cipelu koja je sumanuto skupa, već za
tri meseca ne mogu da je nosim, budući da prvo, ajde, kad sam ja u pitanju, to se slika, pa ne mogu da je ponovim baš preterano mnogo. A Zara je jako atraktivna, jako je moderna, užasno su trendi, deluju skupo i u kombinaciji sa nekim preskupim detaljima možete stvarno da izgledate kao sa modne piste. 300 se pleni, pa kao luda, tvoju pijamu dugo pobedi. Da maka, laži se čudim, hrabro se skupim, da ti ime precrtam. Radim što najbolje umem, puštam ljubav da umre neki drugi da. Ja sam Nataša Bekvalac, a vi gledate Shopping avanturu.